U današnjoj epizodi radit ćemo presadnju januarskog i decembarskog rasadnika i to postavka na ovakvu jednu analizu gde ćete moći da uberete i 40% više hrane nego ako biste po razmaku presađivali sve sadnice iz januarskog i decembarskog rasadnika. Šta je specifično za ovu analizu? Ona u sebi sadrži nešto što ja zovem trouglove za sadnice gde se kombinuju sporedne i glavne kulture tako da kombinujemo dužinu vegetacije, afinitet rasta i plodored na samo jednoj gredici. Također ću vas podsjetiti da je naš kanal isključivo edukativni kanal i da je njegova uloga da vas prati kroz postavku kompletnog programa. Zato i govorim o januarskom i decembarskom rasadniku koje sada 1. aprila dospevaju za presadnju. Zašto vam spominjem da je važno da obratite pažnju na upravo taj element edukacije na ovom kanalu? Zato što vas svaki put vraćam na epizode koje je potrebno da pogledate. Ja se nadam da vas to ne iritira, ja vam samo pomažem da upratite ovu narednu priču. Zapravo, da biste razumeli ono o čemu sada govorim, potrebno je pogledati 2 epizode. Kako organizovati rano prolećnu zonu i osnovni pojmovi za postavku motivacione biobašte. Tada ćete razumeti šta zapravo danas radimo. Pa hajde sada malo podsjećanje. Kako organizovati rano prolećnu zonu? Za projekat od 100 kvadrata imate 2 permamodela koji u sebi imaju lukove, mahunarke, eventualno grašak. 2 permamodela koji u sebi imaju sisteme za brzi uzgoj i vode vas u letnju zonu, odnosno prolećnu letnju zonu, pa zatim u zimsku zonu. I onda sam vam rekla da je potrebno da organizujete 2 permamodela koje će u sebi sadržati upravo sadnice iz decembarskog i januarskog rasadnika. Vaše pitanja su bila u učionici kako da organizujete, kako da ih presadite, kako da imate punu berbu sa jedne gredice, zapravo kako da optimalno iskoristite jednu gredicu. Upravo smo došli do te tačke. Sada ću vam pokloniti jednu gredicu, odnosno analizu gdje ćete zaista da imate 40% veću berbu. Da biste postavili ovu analizu, potrebno je da postavite permamodel. Kao što vidite, ja sam juče na kiši bila vredna, ja sam već postavila tunele i gnezda, sve ono što je potrebno da bih postavila ovu analizu, jer danas presađujemo kupusarice, cveklu, blitvu, salate, mrkvu, praziluk i ponovo sejemo grašak. Moram da kažem da je ovo poslednji turnus graška i da taj grašak zapravo dospeva poslednji za berbu. Možete da posejete bilo koji grašak, ali savjetujem ipak da taj grašak bude kraće vegetacije. Recimo, ja ću sada da posejem čudo Amerike. Radim naravno direktnu setvu. Upravo u toj epizodi kako organizovati rano prolećnu zonu naglasila sam vam da je uz ove sadnice obavezna mahunarka zbog plodoreda koji je potrebno ispoštovati, jer recimo ovdje ćemo imati i 1., i 2. i 3. kategoriju plodoreda, jer kompletan ovaj permamodel ide u zimsku zonu i zaista moramo da ga negujemo. Držat ću kratko ovu analizu da biste mogli da fotografišete i na taj način je sačuvate. A sada ću vam pojasniti o čemu se radi. Zapravo, ovdje imamo glavne kulture, praziluk, kupusarice, mrkva, kupusarice, blitva. Grašak nije glavna kultura, grašak je čuvar mesta kupusaricama. Dakle, imamo ovdje obeležene glavne kulture. Praziluk, kupusarice, kupusarice, blitva. One su organizovane po ovom sistemu, po sistemu trouglova. Pogledajte kako to izgleda. Glavne kulture su u sistemu trougla zajedno sa sporednim kulturama. Svi ovi trouglovi vam zapravo govore da će glavne kulture biti posejane zajedno sa sporednim kulturama kao što su u ovom slučaju salate i cvekla. Cvekla je uslovno glavna ili uslovno sporedna kultura, u ovom slučaju je sporedna kultura. Na taj način ćemo ispoštovati afinitet rasta. Kada je u pitanju mrkva, krijemo je između 2 visoke biljke koje imaju visoki, odnosno nadzemni afinitet rasta za razliku od nje. Zapravo to je i sistem zaštite od agresivne generacije mrkvine muve koja poleće u avgustu. Zatim sistem trouglove je organizovan u odnosu na blitvu i kupusarice, jer one će ostati na ovoj gredici. Suština je da mi pojedemo salate koje imaju kratku vegetaciju, pojedemo cveklu koja ima kraću vegetaciju zato što je sadnica i kompletan permamodel će ostati ovim glavnim kulturama koje će zapravo kasnije da porastu, njima kompletan permamodel treba kasnije, a mi ćemo imati 40% veću berbu. Ili da vam pojasnim ovako, kupus, salata,
kupus, salata, kupus. Dole imamo cveklu, blitvu, cveklu, blitvu, cveklu. Kada se pojedu sve ove sporedne kulture, na gredici u dovoljnom razmaku i sa dovoljno prostora ostaju kupus, blitva, kupus, blitva, kupus. Prvo ću obaviti setvu graška. Grašak sam držala preko noći u tegli sa vodom. Na taj način sam ga ipak malo aktivirala. Da biste posejali grašak, morate da napravite setvena gnezda za mahunarke. Zato sam vas vratila na tu epizodu osnovni pojmovi za postavku motivacione biobašte. Stavite slobodno po 8 zrna, zato što im je klijavost uvek nekako problematična. I to je to. Sada ću ja dovršiti setvu. Sledeće što ubacujem jesu salate. One se nalaze odmah ispred graška. One su zapravo gratis kulture i samom grašku. Što se salata tiče, njima je potrebno skratiti koren, skinuti višak listova. To radimo isključivo iz motivacionih i moralnih razloga, zato što salata koja ima više listova, teže se prima, nekako baš izgleda kao da propada i to pre svega rastužuje vas. Salata se duže prima kada ima više listova. Da vi ne biste bili tužni, mi skidamo bočne listove. Ja ih sada neću skinuti zato što sam svesna te adaptacije i zato što je jako važno da na kraju vidite šta sam zapravo tu posejala. Sledeće što ću posaditi su cvekla i blitva i pazite sada, u isti red stavljam jednu cveklu, jednu blitvu. Cvekla vam se inače presađuje na 15 do 20 cm, blitva na 20 do 25 cm. Pritom, ako ih gusto posadim na 15 cm svaku, kada se pojede cvekla, blitvi koja ostaje 2 godine na gredici, ostaje sasvim dovoljno prostora da raste. Namerno sam ostavila otvoren grašak, naravno da ću ga zatvoriti da vidite blizinu setve i sadnje. Zapravo ispred graška nalazi se salata. Salata se nalazi u optimalnom razmaku zato što je to prostor koji zapravo zauzima grašak i zato je salata i posađena malo ređe u odnosu na dinamiku koju vam danas predstavljam. Nakon toga imamo u sledećem redu cveklu i blitvu. Vidite, jedna cvekla, jedna blitva, čitav red. I sada je vreme da postavimo prvi trougao. Evo pogledajte šta mi je ostalo. Ostale su mi gnezde za kupus, tunel za mrkvu, kupus, prazi luk. Pogledajte kako je to je 120 cm i na prvi pogled izgleda kao da tu ne može sve da stane. Ali sada radimo prvi trougao. Ispred cvekle ide kupus, ispred blitve ide salata, ispred cvekle ide kupus. Na taj način dobijamo taj trougao. Glavna kultura pravi trougao, jer ove sporedne kulture koje takođe prave onaj crveni trougao će se pojesti i na taj način glavne kulture imaju dovoljno mesta. Kada biste ispred blitve stavili kupus, to nije funkcionalno zato što kupusu treba veliki prostor. Kad kažem kupus, mislim bilo koja kupusarica. Lakše mi je da kažem kupus. Dakle, njemu treba veliki prostor. Tako i blitvi treba veliki prostor. Dakle, mi ovde govorimo o vrlo malom prostoru koji sam ostavila za sve ove kulture, ali u sistemu trouglova to fantastično funkcioniše i bit će pre svega jako lep prizor. I sledeće što ubacujem jesu kombinacija kupus, salata. Sada ću ubaciti i prazi luk u novom sistemu trougla, ali to ću vam pokazati kada završim presadnju. Čišanje prazi luka pojasnila sam u jednoj od prethodnih epizoda. I poslednje što ću ubaciti jeste mrkva. U pitanju su sadnice mrkve koje su posejane u oktobru, dakle oktobarske sadnice, zato su malo krupnije. U prošloj epizodi ubacivala sam decembarske sadnice i one su bile sitnije. Nisam morala ništa posebno da ih orezujem, osim da im kratim koren. A kada su u pitanju ove sadnice, njih je potrebno pripremiti upravo ovako, skratiti im ovaj donji vrh, odnosno koren, i skinuti višak listova i ubacujemo ih na 5 cm u već spreman tunel za mrkvu. Ja sam sada završila ovu presadnju i setvu grašak ću sada zatvoriti. Želim samo da vidite kako to sve lepo izgleda. Zapravo zato vam kažem da su modeli montažne bašte gde možete u pola sata ako imate sadnice i seme da obavite setvu i presadnju. Zapravo sada možete i da vidite kako izgledaju ti trouglovi. Pogledajte, prazi luk,
kupus, salata ima taj crveni trougao. Zapravo vodila sam računa da mi salata bude ispred kupusa. Pogledajte, kupus, salata, mrkva je ovde u sistemu zaštite u odnosu na kupusarice. Zapravo na ovaj način možete da proizvedete 40% više hrane i recimo da ste sada poseli grašak, pa salatu, cvekla, blitva, kupusarice, mrkva, stalo bi vam mnogo manje kultura, jer vi kod te sadnje svakako morate da vodite računa o razmaku. Zapravo kupus mora imati razmak minimum 30 cm. Na ovaj način, dok kupus poraste, vi ćete već ubrati salatu. Dok blitva poraste, vi ćete već ubrati cveklu. Zapravo to se sve bazira po sistemu dužine vegetacije, afiniteta rasta i plodoreda, jer ovde sam pre svega ispoštovala plodored. I to je sve za ovu epizodu. Jako bih voljela da sam kao početnik imala nekog ko bi mi pojasnio ovakve sisteme. Zato sam uvek imala jako veliku baštu, a zapravo sam sa mnogo manjeg prostora mogla da imam veću berbu. Na taj način bih štedela vreme za neke kreativne stvari i svoju životnu energiju. Zapravo, svi ovi sistemi vam pomažu da sa manjeg prostora proizvedete mnogo veću količinu hrane i da vaša šaka otpora i sa manje površine bude veća.